nije došla s nama, jer je bija na vaja. Idemo! Sad ćemo se popeti ovdje gore. Hajdemo vuda. Ovdje se ide za Kalemegdan. Kakav uzvodi se. Tamo su ide rijeke, Dunav i Sava. Popela sam se na vrh. Sad su malo da homem uskoči sam. Iza mene Pobednik. Idemo sad. A mape smo bili dalje. Ovo ogromne Pobednik. To je simbol Beograda. Ovo je maketa zamka. On je bio nabolje, a i sad je prošao. Ovo je Knez Mihajlova. Drugariiii velika gužva u Knez Mihajlovu, uzela sam u jazu da jusam. U međuvremenu sam kupila šešenu jabuku. Kasnite, isekla sam jaknu o jabuke. Obišli smo Rajićevu, Knez Mihajlovu, vidi Pobednika i išli na Kalemegdan. Sad idemo usjeti slobodno. Kliknite like na moj YouTube profil INES PATKICA. Sad govorim.